Dakle, ovako, šta je Nenad Čanak prethodnih dana radio na Kosmetu i u Crnoj Gori? O čemu je razgovarao sa Aljbinom Kurtijem i Milom Đukanovićem? U kom svojstvu? Da li je slučajno posle tih susreta zaoštrio retoriku i poručio Vojvodina je duže bila Mađarska nego što je Kosovo Srbija? To pitamo Nenada Čanka, predsjednika Lige socijaldemokrata Vojvodine, između ostalog. Dobro jutro, dobrodošli, hvala vam što ste ovde. Dobro jutro, bolje vas našao. Evo, dakle, bili ste najpre na Kosovo i Metohiji, na Vidovdan. Šta ste videli? Je li vas nešto iznenadilo? Puno je iznenađujućih stvari na Kosovu. Sa jedne strane, dobrih. I tu mislim da je, tamo se zaista jako mnogo gradi. Video sam potpuno novu infrastrukturu koja je urađena. Čitavo Kosovo je, pošto nisam bio samo u Prištini, nego sam i obišao i Peć i Prizren i tako dalje. Uglavnom južno od Ibra, jel? Da, zato što sam želeo da vidim kako ljudi tamo žive, zato što ovim severno se i ima nekih informacija, a ovi ljudi južno su manje više kao da su zaboravljeni. Tako da sam imao priliku da obiđem crkvu u Peći, da vidim kakva je situacija, u Pećku Patrijaršiju, crkvu u Prizrenu, koja je obnovljena posle uništavanja koje mi je bila izložena 2004. godine. To je ogromna šteta koja je tamo napravljena, zato što je zaista prekrasan ikonostas koji su i Sv. Andreje poslat tu u 19. veku, potpuno spaljen i tako da. Ali u svom slučaju, video sam da se jako mnogo gradi i video sam jako mnogo mladih ljudi. Video sam da postoji život, baš u najboljem smislu te reči. S druge strane, pošto sam išao tamo, video sam i užasne traume iz ratova koji su tamo bili, uključujući i masovne grobnice, groblja, spomemorijale koje sam tamo viđao, koji su zaista nešto o čemu se premalo govori ovde. Zato što kada bi se više govorilo, mislim da bi se bolje razumelo gde su koreni suštinski mnogih stvari kojima danas svedočimo. Između ostalog i neslaganja sa nepronalaženja načina da se sa Kosovom napravi konstruktivan dijalog. Jeste li razgovarali sa nekim Srbima na Kosovu i Metohiji? Naravno, kako da ne. Gde? U Gračanici. Zato što sam... Moja osnovna ideja bila da razgovaram sa ljudima svugde i da vidim otprilike šta će iz toga zajedničko izvući. I onda sam pronašao jednu stvar koja je potpuno zajednička. A to je da, recimo, kad sam razgovarao sa predstavnicima porodica kidnapovanih lica na Kosovu, sve priče su manje više iste. Dođu, odvedu, ovi nestanu i više ne mogu da ih pronađu. Kada sam razgovarao sa premijerom Kurtijem, kad sam pokrenuo to pitanje, on mi je rekao da 1632 nestala lica su evidentirana na Kosovu i da oni, njegova vlada ne želi da pravi nacionalne razlike među tim nestalim ljudima, nego hoće da pronađe svih 1632. Pa kad će, šta vam kaže? Molim? Kad će to da uradi, šta vam kaže Kurti? Dao je neke... Kad planira? Odmah, rade oni na tome odmah. I to su će primeniti i neke mere za koje sam, moram reći, prvi put čuo, koje su zaista zvuče tehnološki vrlo napredno. E sad, moram da vas pitam, kad ste već odmah pomenuli Vitu Kurtija, na čiju inicijativu je uopšte došlo do tog susreta? Moju. Tražili ste da vas... Ja sam tražio iz jednostavnog razloga što ako već idem na Kosovo, mene interesuje da čujem što više strana. Zato sam i, kažem, bio i kod premijera Kurtija, a bio sam i na Gazimestanu da položim venac za u povodu Vidovdana. Večna slava srpskim junacima. Zato što je to događaj koji je istorijska tekovina koja se mora poštovati. Ali to su sve bizarne stvari. Vi kada gledate spomenik koji je zaista grandiozan spomenik koji čuva policija da ne bi bio oštećen i tako dalje, jako malo ljudi zna da je taj spomenik podignut 1954. godine za vreme komunističke Jugoslavije, gde ćirilicom piše Lazarova kletva i tako dalje,
a istovremeno se otprilike proglašavaju ljudi tog vremena za neko ko je nešto bio protiv Srba, protiv ovog, protiv onog. Nešto tu ne štima. Dobro, ali da se vratimo mi na Kurtija. Dakle, u kom svojstvu ste vi išli da se vidite sa prištinskim premijerom kao lider stranke koja je na prošlim izborima zajedno sa još 10 organizacija i političkih stranaka osvojila, čini mi se, 0,95% biračkog tela? Ja ću ponoviti sa hrišćanskom smirenošću. Nisam išao tamo u svojstvu predsjednika stranke, nego u ličnom svojstvu. Ja sam otišao kao Nenad Čanak, čovjek dobre namere koji želi da se upozna sa situacijom na Kosovu zato da bi u ličnom svojstvu i koliko mogu političkom, partijskom, pomogao boljem razumevanju među ljudima. Ništa više od toga, ali i ništa manje. To što je premijer Kurti želeo da razgovara sa mnom, što su predstavnici kidnapovanih porodica, porodica kidnapovanih želeli da razgovaraju sa mnom, tu morate pitati njih zašto misle da je to njima važno. Da, jeste to interesantno, da je on prihvatio taj razgovor sa vama, a da veoma nevoljno, čini mi se, prihvata razgovore sa zvaničnicima ove zemlje. I da također, na primjer, nije dozvolila Priština nedavno ministru omladine i sporta Vanji Udovičiću da uopšte dođe na Kosovo i Metohiju. Također isto se provela ministarka Darija Kisić-Tepavčić. Kako to objašnjavate? Zašto vas tako rado primaju, a njih neće da vide? Ni na teritoriji, na univerzitetu, i jedno i drugo trebalo je da idu na univerzitet u Kosovskoj Mitrovici. 31 godinu koliko sam u politici, ja ispovedam jednu te istu politiku i jedan isti vrednostni sistem. Za 31 godinu sam došao u politici, sam došao u poziciju da moji stavovi o tome, vi ste primetili kad sam rekao da sam razgovarao sa porodicama kidnapovanih i nestalih lica, nisam rekao koje su nacionalnosti. A nisam rekao zbog toga što je nestalo lice, nestalo lice. I ono što sam video na Kosovu i naučio, a nažalost gledao sam, to je kako kada majke plaču za decom, sve plaču na isti način, sve plaču istim suzama. Suza majke za detetom i žene za mužem je ista. I upravo zbog toga razdvajati to znači praviti ozbiljnu grešku. E, kada se to shvati, kada počnemo o tome... Dobro, ali kako je ovo odgovor na moje pitanje? Zašto ste vi dobrodošli u Prištini, a Vanja Udovičić, možete misliti, nije dobrodošao u Kosovskoj Mitrovici? Jeste vi ponosni što sam ja dobrodošao u Prištini? Ponosni? Ili mislite, da, jeste ponosni na to? Ili mislite da sam ja zbog toga neko ko radi neke zakulisne radnje zbog kojih ga eto tamo... Ja vas pitam kako vi to objašnjate, jeste li pitali? Zato što je to suštinsko pitanje. A ne, vi ste tu da odgovorite meni na pitanje, a ne ja vama. Ja dođem da odgovaram na pitanja, to vi ste tu da odgovarate, to je policijski pristup. Ja sam to navežbao i nećemo tako razgovarati. Možemo razgovarati ovako. Ja ću vam reći, ja sam apsolutno ponosan što sam dobrodošao i u Prištinu, i na Cetinje, i u Crnu Goru, i u Sarajevo. Dobro, ja vas samo pitam ovo. Jeste li pitali vi Kurtija zašto vi niste dozvolili jednom Vanji Udovičiću da on uđe čovek i da dodeli tamo stipendije na univerzitetu sa privremenim sedištem u Kosovskoj Mitrovici? Što bi ga ja to pitao? Pa ne znam, vas to zanima. Ne zanima. Pa to nije... Mene zanima sudbina. O čemu ste razgovarali s njim? O nestalim licima. O nestalim licima zato što ljudi čije porodice kidnapovanih i nestalih lica nemaju mir već decenijama i ne mogu da se smire, da bar mogu da stave cveće na grob nečiji. Znate, to onaj ko nije osetio ne može da razume da ta stalna muka, jer vi kad znate da je neko, da ste ga sahranili, da je neko otišao, da možete da zatvorite tu knjigu i da je bolujete na jedan način je jedno. A kada je nestao, onda vas stalno crv nade dodatno nagriza i to je najstrašnija kazna koja se može zamisliti. Ja sam o tome išao da razgovaram. Ja sam išao da vidim kako izgleda, recimo, mesto gde je streljano skoro 400 ljudi zato što se u jednom trenutku neke jedinice
noseći uniforme sa oznakama ove zemlje, rekli, pošto su ubijena 4 naša pripadnika, 100 za jednoga. 100 za jednoga. I onda uhvatite ljude i streljate, uključujući i 7-godišnju devojčicu. Koje mesto? Meja. To je kod Đakovice, tako? Jeste. I sad zašto vam o tome govorim? Zato što kada to shvatite kao ljudsku tragediju, onda možemo početi da jedni druge gledamo kao ljudi. Dogod jedni druge gledamo kao Albanci Srbe i Srbi Albance, bez toga da su iza toga živi ljudi. Znate, tamo sam bio u blizini Košara. Nisam mogao da stignem. Hteo sam da odem na Košare da položim cveće. Jednostavno nisam uspeo. Ali ću to sljedeći put sigurno uraditi. A da li znate, na tim Košarama o kojima se priča, prvi vojnik koji je poginuo, prvi vojnik ove zemlje, se zvao Đula Dorin iz Pančeva. Je li treba da kažem koje nacionalnosti? Ne. Naravno da ne. Zato što patriote ove zemlje nemaju nacionalnost. Ne, naravno, naravno. Ja to ne sporim uopšte i apsolutno se slažem s vama da je svačija suza ista i da su sve žrtve jednako važne. Tu nemam šta da dodam, tačka. Ako su sve žrtve jednako važne, onda se prvo, to što ste vi sada rekli, to je najsjajniji stav koji sam čuo. Ja bih strašno voleo da su ovi ljudi koje ste spomenuli, kojima nije dozvoljen ulaz, izneli isti takav stav. Samo da su rekli, sve su... Vanja Udovičić. Vanja Udovičić. Pa da li je Vanja Udovičić nekad nešto rekao što je bilo koga mogao da uvredi? Vi mislite da ja pratim lik i delo Vanja Udovičića? Pa evo, ja pratim i kažem vam da nije. Ali mene to, kako bih vam tačno rekao, nije moje... Pa kako? Nije moje sfera interesovanja. Pa kako? Šta treba da uradi Vanja Udovičić da se dopadne Albinu Kurtiju pa da mu dozvoli ulazak u Kosovsku? Mislim, ne razumem zašto ne bi dozvolio Vanju Udovičiću. Ajde, ako možemo da pričamo o ne znam kome, ali pričamo o Vanju Udovičiću. Sviđa vam se. Pričamo o Vanju Udovičiću. Vanju Udovičiću. Mislim da je ovo neprimeren komentar. Ne, ne, pitam. Ne razumem. A ja ću vam reći. Da li vam se dopada... Uopšte nije poenta da li se on meni dopada ili ne. Izvinite, ja nisam ni mislio u nepriličnom smislu. Ne, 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 da li se on meni dopada u bilo kom smislu. Ne, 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 kad kažem da li vam se dopada. Da li vam se dopada da jedan mladić, kao što je on, mlad čovek, izvinjam se, nemojte vam pogrešno da znamiti, dođe u poziciju da ne kaže, evo ja ću doći da podelim stipendije, a istovremeno ne bi bilo loše da, eto, malo odam poštu onima koji nisu doživeli da im se dodele stipendije. Evo kontrapitanje. Vi ste obišli grobove albanskih žrtava, tamo gde ste rekli umesto Meje, blizu Đakovice. Zašto tom prilikom niste posetili Dragicu Gašić, jedinu povratnicu Đakovici koja se vratila pre nepunih mesec dana i od tada da ne prestaje maltretiranje, lomeo je vrata, prozore, zaplenili su ju čak i blindirana vrata koja je stavila da ne bi mogli da je upadaju tokom noći? Prvo, nisam bio... Niko mi nije rekao da je ona tamo. Niste čitali novine? Ja novine ne čitam zato što laži ima i na televiziji. Pa što mi kažete da ste neobavešteni? Ne, ne, nisam neobavešten. Stvarno mislite da je to stvar o kojoj sam morao da budem obavešten? Pa bilo je u svim medijima nekoliko dana pre vašeg boravka tamo. Jeste vi primetili da ti mediji o kojima govorite nisu spomenuli ni jednog trenutka da u toj istoj Đakovici je, recimo, najduža čaršija na Balkanu bila spaljena do temelja. Beta agencija, tamo sam ja pročitala tu vest. Jel vi znate ovo što da govorim? Znam, ali mislim da je beta agencija, beta baš o tome izveštava. Problem je u tome što se stalno gledaju takve stvari gde vi na jednom primjeru možete okazati bilo šta. Potpuno je strašno kad čovek ne može da se slobodno kreće, da slobodno živi. Ali, recimo, imate u Vojvodini primjer mesta koje zove Čurug, odakle je aktuelni patrijarh. U Čurugu je za vreme Drugog svjetskog rata bila strašna racija. A za ne bi bilo lepo da ste vi rekli, na primjer, Kurtiju možete. 11 albanskih nevladinih organizacija traži da se ova žena protera iz Đakovice. Dakle, u Čurugu, gde su poubijani ljudi samo zato što su bili pravoslavne veroispovesti i tako dalje, Srbi. Posle Drugog svjetskog rata, znači u nekoliko dana bez vlašća 1944. godine, su pobijeni svi Mađari u Čurugu i srušena crkva.
Mađarska. I kada sam, kao predsednik Skupštine Vojvodine, 58 godina kasnije, pitao da li može da se postavi barem spomen ploča tamo gde su zakopavali te ljude, osim oni koji su pobacali u septičke jame, pa su te Mađare zakopavali na stočnom groblju, sam dobio odgovor od starih ljudi koje sam pitao jel može, odgovor je bio rano je. 58 godina kasnije, rano je. Rano je. Gde kada se to pokušalo da se uradi posle toga manje više nasilno. Što se kažete da je rano za povratak Srba ne, na Kosovo? Ne, nisam hteo to da kažem. Hteo sam da kažem da to nije način. Nego je način da se mora uspostaviti dijalog sa onima koji tamo žive i pitati šta vi mislite o tome i da li vi možete da garantujete bezbednost tima koji dolaze. Ja znam za primere. Gledno je da ne mogu. Jeste i pitali? Pa vidite da ne jeste mogu. Jeste pitali? Pa ne, ali vidite jeste da ne mogu. Jeste pitali? Pa što da pitam, kao, pa jel vidite što se desilo ženi? Pa niste pitali. Pa oni tvrde, oni tvrde da je to, da je to bezbedno. Ponovit ću, oni tvrde to svakog niste dana. Niste pitali, ko tvrdi? Pitali su ih. Koga su pitali? Zvaničnici Evropske unije. Koga oni tvrde pitali? Da je povratak omogućen svima koji hoće da se vrate. Evropska unija neka se drži Brisela i neka barem briselski sporazum sprovede. Ja kad budem imala priliku da pitam Albina Kurtija, evo, obećavam vam, pitat ću ga. Uradite to. Uradite to. Ali vam ja ponavljam. Vi morate imati svest da ljudi koji žive na nekom prostoru, koji su preživjeli takve traume, jednostavno neke stvari teško mogu da podnesu. Ne govorim sada o Đakovici, govorim sada o Čurugu, govorim o Žablju. Gde 58 godina, sad je već to 70 kusur godina kasnije, jednostavno to je toliko težaka trauma, da je to užasno teško prevazići. I na tome treba raditi. A ne radi se to time što vi uzmete i sudbinu jedne nesrećne žene, uzimate za primer kako je to nemoguće. Šta treba da ćutimo? Jel vi znate? Jel vi znate? Dobro, ali šta treba da radimo? Jel vi znate? Da se pravimo da se to nije dogodilo. Da li vi znate koliko je bilo incidenata u Zagrebu sa pravoslavnom gimnazijom? Jel znate uopšte? Verovatno ne znate. Otkud vam to da ja ne znam to? Pa jel znate? Ne znam, sad propitujete. Da li je bilo incidenata? Znam da ih je bilo. Znate koliko ih je bilo? Ne znam koliko ih je brojem bilo, evo vi mi recite. Izbrojali ste verovatno. Da li znate da tada, kada su rađeni ti incidenti, kada su se događali, koliko ih je bilo? U kom periodu? Pa ne znam, vi mene pitate. Odgovorite na sobstveno pitanje. Evo ja vam priznajem da ne znam. Vi verujem, znate. Gospodju, i za manje sam se razvodio. Hoću da kažem sledeće. Za te incidente tamo, najveći broj tih incidenata nije prijavljen. A znate zašto? Zato što ljudi koji su vodili to su razmišljali ovako. I to ne zato što nisu bili poučeni iskustvom. Mi sad prijavimo da je neko, recimo, evo izmišljam, uleteo kolima kroz ogradu i napravio tamo cirkus. Ako to prijavimo, doći ćemo u poziciju da se od toga pravi propagandna priča u Beogradu, a nama ovde gde živimo od toga neće biti lakše. Ja vam o tome govorim. Ja vam govorim o tome da vi ako hoćete da živite negde, prvo morate sa onima koji tu žive da uspostavite elementarni kontakt. Taj elementarni kontakt je da se ode na grob sedmogodišnje devojčice koja je streljana zašto nije htela da pusti maminu ruku i da se stavi cvet detetu. Ništa više. I zašto je bilo potrebno 22 godine da ja budem prvi koji će to da uradi? Zato da sutra kada se neko proba da se doseli tu, ima argument, ipak je neko primetio da je tu streljano 400 ljudi. E, to je cela priča. Kada to budete razumeli, kada budete razumeli, ne vi naravno, vi znate da ja prema vama imam toplo osjećanje, ali kada budete razumeli kao način razmišljanja, da je to put za uspostavu elementarnog mira i razumevanja, onda će moći nešto da se desi. Ovako, vi jednostavno ćete gurati u nesreću i ljude koji tamo pokušaju da dođu zavarani pričom o tome da je bezbedno, a nije, i dovodit ćete u poziciju da kroz svo ovu priču, kao mi ćemo se dogovoriti, ma neće niko ništa dogovoriti oko Kosova. Mislite, nikad? Ne postoji nikad, pazite. Da. Svarno, zaista me zanima vaše mišljenje. Šta vi mislite da će se dogoditi? Dakle, hoće li ovo ostati jedan zamrznuti konflikt u kojem će svako ostati na svojoj poziciji? Ne. To je nemoguće. Ono što je sigurno
to je da Kosovo ne može biti više integrisano u državno-pravni sistem Srbije i da je jedino rešenje da Kosovo i Srbija budu u istoj državi, da budu u Evropskoj uniji. I jedno i drugo. I to, kao nezavisne države. Kao nezavisne države. Ja tu ne vidim ni jedan drugi način da se to reši. Vi biste to bez problema, recimo, potpisali sutra da neko traži od vas da ste u takvoj poziciji da Kosovo dobije stolicu u Ujedinjenim nacijama i da Srbije prizna nezavisnost Kosova. Pazite, to sa stolicom u Ujedinjenim nacijama, mislim, je sad pitanje mnogo šire i ja ne bih sada to radio da što je moguće da stolicu u Ujedinjenim nacijama, pošto Albanija već ima stolicu u Ujedinjenim nacijama, to bude ta stolica koja će predstavljati preko delegacije i Kosovo i tako dalje. Moguće je to. Sad pričate o Velikoj Albaniji, kad to kažete da imaju jednu stolicu Kosovo i Albanija u Ujedinjenim nacijama. Ja kažem da je to jedna od mogućnosti. Ne govorimo o Velikoj Albaniji, nego govorimo o tome da Kosovo kao nezavisna država, ako nekom smeta ta stolica u Ujedinjenim nacijama, meni ne smeta. Odmah se razumem, meni uopšte ne smeta. Meni smeta to što ne može da se normalno živi. To mi smeta. Smeta mi to što kada vi trgujete sa Kosovom, morate da falsifikujete dokumenta zato što ovde mora da piše Republika Srbija, a tamo Republika Kosovo. Smeta mi to što nisu uređeni odnosi, barem za utoliko, da se ljudima može garantovati elementarna bezbednost. A da bi se to izvelo, kao što je Willy Brandt morao da kleči u varšavskom getu, tako bi bilo vrlo važno da neko ode u Meju i barem stavi cvet na grob te sedmogodišnje devojčice. Da li kad ste pomenuli to za Kosovo, da li onda s druge strane je potpuno opravdana težnja Republike Srpske, Milorada Dodika, koji kaže ako Kosovo može da dobije nezavisnost, zašto onda i mi, Srbi iz Republike Srpske, ne bismo mogli da, recimo, organizujemo referendum, da vidimo da li mi želimo da živimo u Bosni i Hercegovini ili ne? Koji vi broj haljina nosite? Nemojte, gospodine Čan. Ne. Znate zašto vas pitam? Stvarno. Zato što ne možemo da obučemo istu odeću. Različiti smo. I pošto smo različiti, zato vas i pitam. Ne možete, vi ste lepi, ja nisam. Vi svakako haljinu ne možete da obučete. Pa šta? Jel vi imate nešto protiv transrodnih osoba? Ne, tamo posla. Ne. Dakle, u pitanju je potpuno druga stvar. Dakle, pošto ne možemo da obučemo istu odeću, ne mogu se primjenjivati isti aršini ni ovdje. Kosovo je ovoga trenutka zaokružena državna celina. Voli li to neko čuje ili ne? Što se pre to shvati i što se pre razume? Ali zašto onda, kako do Srbije to razume? Dakle, kako da jedna zemlja dozvoli sebi, evo, u 21. veku da se odrekne dobrovoljno dela svoje teritorije? Ozbiljno vas to pita, možete da smete koliko god hoćete. Pa ne, ja smešam ove dobrovoljno. Šta je tu dobrovoljno? Izgubila ratom, šta je tu dobrovoljno? Pa nije Kosovo dobrovoljno izgubljeno, nego NATO zgazio tamo sve i najurio s Kosovo. Šta je tu dobrovoljno? Znate šta je cinizam? Izvinjam se. Dobro, i drugim zemljama je bilo svega i svačega, pa se nisu odvajali delovi teritorije. Ali samo da završim ja pitanje. Pet zemalja članica Evropske unije ne priznaje Kosovo kao državu. Dve stalne članice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija. Zašto bi Srbija nekome poklonila deo svoje teritorije? Zašto vi mislite da ovde rješenje nije taj kompromis? Koji kompromis? Neki. U kojem bi, evo, kako smo već slušali godinama, svi bili jednako nezadovoljni. Ali vi ne razumete jednu jednostavnu stvar. Ili mi se čini da to namerno radite da bi mene bockali. Rastvariti se od jednostavne stvari. Nemoguće je napraviti kompromis oko nečega kada vi sami niste uradili ništa od toga da Kosovo bude integrisano u Srbiju. Od 2007. godine kada je donet Ustav Srbije nije donet zakon o posebnom statusu Kosova. Nije napravljen draft, nije napravljen predlog zakona kako bi se to uredilo. Upozoravaju me da sam mnogo probila, još nisam ni stigla do Crne Gore. Zato ćemo Crnu Goru da svedemo na jedno jedino pitanje. O čemu ste razgovarali sa Milom Đukanovićem? O situaciji u regionu. I šta vam je rekao? Kakva je situacija u regionu? Šta ste zaključili? Šta sam zaključio? Vi, Milo, šta ste zaključili? Zaključio smo da Crna Gora kao građanska, antifašistička i nadasve demokratska država ima samo jedan put, a to je evropski put. O regionu sam vas pitao, ne samo o Crnoj Gori. Molim? O regionu šta ste zaključili, ne samo o Crnoj Gori. Sve to važi za region. Bilo kakve nacionalne podele,
gde se taj etnocentrizam stavlja u središte državnog projekta, će vas odvesti isključivo u nove konflikte u kojima će samo ratni profiteri da nešto zarade, a svi ostali će ili da budu mrtvi ili će da se isele. Što ste rekli da je Vojvodina duže Mađarska nego Kosovo Srbija? Ovo što ste duže bila Vojvodina je duže bila Mađarska nego što je Kosovo Srbija. Juče sam vas gledala. To ste izgovorili. Zbog toga što je potegnut argument oko toga što je nešto trajalo ili nije trajalo. Stvari se menjaju. Vojvodina je apsolutno deo Republike Srbije i to niko nikada nije doveo u pitanje. Niko, nikada. Ali je... Kada smo počeli da mi se potežu ti neki argumenti da je Kosovo bilo Srbije, sam rekao da, ali zašto zaboravljate onda koliko je Mađarska, koliko je Vojvodina bila u Mađarskoj? Ali Kosovo jeste Srbije i po ustavu i po međunarodno priznatim granicama. To je razlika. A Vojvodina je takođe Srbija po međunarodno priznatim granicama i po ustavu Srbije. To je jedina razlika. Kosovo je osvojeno 1912. na Sablju, a izgubljeno 1999. na bombardovanje. Tačka. Ko to neće da prihvati? Ne mora, ali će time samo produžavati ovu agoniju. Hvala vam na razgovor. Hvala vama.